Zvezdan Slavnić je nakon žurke prišao Ani i zamolio je da se osame i da obave razgovor. Ja se ne igram ničega, rekla je Ana. Mislim da je mnogo pametnije ono što ću ti reći i ono što ćeš mi ti odgovoriti, rekao je Zvezdan. Pa nije dat život na tasni, Zvezdane, jel može to sutra? Upitala je Ana. Ne mora onda uopšte. Mislim da onda ne shvataš težinu, da je baš k težina. Razmišljam celo veče, dodao je Slavnić. Dobro, idem pa ćemo pričati, rekla je Ana. Njih dvoje su potom otišli u deo dvorišta gde uglavnom ne zalaze za drugari i skinuli su bubice kako se ne bi saznalo o čemu su razgovarali. Zvezdan je šaputao nešto Ani, a ona je pomno slušala. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.